Mogu li pacijenti otvoriti bolovanje, uzeti recept ili uput ukoliko još uvek nisu dobili čipovanu zdravstvenu knjižicu, a koriste potvrdu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje? Pitanje je koje tišti veliki broj pacijenata. Svaki pacijent koji se javi u našu zdravstvenu ustanovu, a ima potvrdu sa sobom, koja je naravno overena od strane Republičkog fonda, ima pravo na sve usluge koje će da ostvari u našoj ustanovi, a vezane su za usluge koje plaća Republički fond za zdravstveno osiguranje. Znači, nema nikakve razlike između pacijenta koji ima karticu, knjižicu i potvrdu. Svi oni ostvaruju na isti način svoju zdravstvenu zaštitu. I dok su jedni na vreme dobili nove zdravstvene knjižice, ima i onih sugrađana koji još uvek koriste pomenute potvrde prilikom odlaska kod lekara. Drugu danas dobio potvrdu koja je overena do 31.12.2017. godine. Recimo, jel možeš sa potvrdom sasvim normalno da obaviš preglede? Da, sa potvrdom sve normalno, možete da obavite preglede. Samo je produžujem. Je bilo problema neki? Nikad nije bilo problema. Nije bilo problema uopšte. Dobio sam sve. Bez problema? Da. Mogu da obavim sve. U Staropazovačkom domu zdravlja smo proveravali šta se dešava sa pacijentima koji nemaju ni knjižicu ni potvrdu. Pacijent koji nema knjižicu, nema potvrdu, nema zdravstvenu karticu, uvek u svako vreme kada je hitan slučaj biće pregledan i dobiće kompletnu zdravstvenu zaštitu. Ništa neće platiti. U svim ostalim slučajevima, kada to nije hitno, kada je to redovna terapija, kada su to uputi i tako dalje, u tim slučajevima pacijent mora da ima karticu ili mora da ima potvrdu. U protivnom platit će uslugu pregleda po cenovniku koji postoji u ustanovi. Podsećanja radi, građani su do 1. januara imali mogućnost da overe stare knjižice na 6 meseci. Kako je taj rok sada istekao, jedno je sigurno. Na pregled ili bolovanje, po uput ili recept, pacijenti čekajući da dobiju novu zdravstvenu knjižicu mogu isključivo uz potvrdu.